Da li su možda fudbal, da kažem, i decu tu kod nas možda malo pokvarili roditelji, jer evo, ja mislim da se svaki mesec dešava da u novinama izađe neki članak, roditelji se pobili na tribinama, ne znam, neko gurno, neko nije dao go, izgubila tamo neka ekipa u 15. ligi i slično. Sad neki, ja ne znam šta se tu dešava, to je sve normalno, ne znam, to nije, ne znam šta ti odgovorim na to pitanje. Pa jesi Da se imao ti ne neki uvredite. situacija da roditelji namerno forsiraju decu koja možda nisu dovoljno talentovana ili očekuju neku materijalnu korist i povrat od time što će dete da se bavi fudbalom? Pa ne znam, ja još uvijek nisam roditelj, nisam stručnjak za te Mhm. oblasti, tako da za to ne mogu ti kažem, ne znam da li ću ja moje dete da teram da radi sklekove odmah. Kad se rodi, ja ono krvavo da ga stavim da radi sklekove, tako da vidjet ćemo. A Jesi imao verovatno, neke prijatelje ili drugare koji su možda imali talenta, ali ili ih roditelji nisu podržavali ili su ih možda forsirali, a oni nisu hteli time da se bave? pa nije bilo baš u Jagodini onako, bio je jedan koji je mnogo dobro igrao, ja sam bio mnogo brz, dobro sam driblo, mislim da je, pazi, da smo mi trenirali to u Ajaxu, mi bi svi bili igrači. Što ne bi bilo Mhm. dobro. Ja ne bih volao sad da sam fudbaler, jer fudbaleri su obično, znači da ne kažem šta, ali zato što stalno treniraju taj sport i neobrazovani su i u drugim oblastima, ništa drugo ne znaju, samo da Mhm. guraju loptu. Ali da su nas trenirali u Ajaxu, znači opet bitan ti je trener, mi nismo imali trenera, tako da zbog toga mi ne znamo da igramo fudbal u Srbiji. Kao kad bi imao nekog da te uči MMA, brate. A zamisli da imaš Habiba da te uči da rvaš. Te, ne može niko ništa. Razumeš? Znači trenera nemamo, ne znamo, nemamo i čoveka koji zna nešto. Tako da to je to. Ajmo na neke druge oblasti, dosta više fudbala, ja ceo dan fudbal radim.